Skumbo, du Schnibbel, du Wicht. Jevo te bo, igra više, jevo te puna, više degeneriti jedan, jedan si familiju. Pobežit od mene, pobežit od mene. Ovo je dobio odmah, ovo je to dobro, če. Ovo je to, a, pobežit manje. Ma evo je, ovo, ako me. Ako me znači. Ma evo je. Moje što je jebate, evo idu gore i stoj. Maja. Ha, to je to. Odlično, to jebeva, jebeva 100 majki u 3 kila, jebeva pamet. To je to, znam da prebacuje na vas moci, znači da mi je. Dođi, ajde se bijemo. Šta je? Amo mi se, gdje ti pobjene možda ne lepo? Ja sam neću teko ti da imam. Pa bijem ja nisam, nema vrsta. Jedan da ne bih problem.
ja jedino manje moje polje je jebate. Daj se sveći. Polje je da, vidio sam, nego kažem, mogli su da ne prođu. Da li da se ostavljam ja, da idem se ovo, da idem se ovo.
Pazi, mi ako ne kepujemo ništa, mi smo pobedili, ako ostanemo zajedno. Ja što na šutu? A mene on može da okruži mene kao ništa, ja ne mogu što sve ne znam. Ja... Ja pojmo što ovo. Okej, vidim. Hoće se biti za tebe, vidim. Odrali smo, brate, 6.500 sam napravio damage. Bravo. Čujemo se sutra, momci. Čujemo se, čujemo se. Ćao, ćao, laku noć. Pravio sam ja i više sa njim, znaš? Bravo, a ti si isto razvalio.